Muku su bundu pocepale komšije, ali tomu nije smetalo da se pojavi pred žirijem. Držao se one mudrosti, nikad se ne zna ni ko je u žiriju, ni šta će taj žiri da kaže. I stvarno, šta žiri kaže? Dušo, koja životinja ima najlepšu bundu u zoološkom vrtu? Ima medved. A što misliš da je medvedova bunda najlepša? Lepša. Što? Najlepša je. 100%? Jeste. Ja mislim lisica. A što misliš da je tako? Pa ima raznih boja. I lepe su. Da li su tople? Ne znam. Pa nisam nikad ni nosila, a nisam ni lisica. Pa recimo tigar, leopard i tako. Bundu. Pa tigar. Zašto misliš da je tako? Pa lijepo izgleda. Da li mu je koža topla? Ne znam. Šta misliš, da li sam se smrzava ili mu je vrućina? Pa njemu vjerovatno nije toliko hladno, ali ostalim životinjama jeste vjerovatno neki. Žiri se očigledno nije saglasio, svaki je imao svog kandidata. Zbog toga tražimo stručno mišljenje. Šta vi kažete, koja životinja ima najvredniju i najlepšu bundu u zoološkom vrtu? Pa ja mislim da lisica ima najbolju krzno i najbolje to za bunde. Stručno objašnjenje? Nema to stručno mišljenje. Pošto ni stručno mišljenje nije pomoglo, revija je ostala bez pobednika. Svaka životinja ima svoju bundu, lepo joj stoji i ne žali se na kvalitet. Jedina briga joj je da je što duže zadrži na sopstvenim plenima.